Dobar dan, gledate Tri tačke. 24 sata elegancije. Sada je već tradicionalni događaj koji Beograd na jedan lep način učini vidljivim pred svetom jednom godišnje. To je događaj koji odaje priznanje ljudima koji neke stvari rade vrhunski i predstavlja nam rezultate njihovog rada koji, ruku na srce, većini nas jesu nedostižni, ali divno je videti ih i upoznati ih. Iza cijelog ovog projekta stoji moj današnji gost, marketinški i PR ekspert i suvlasnik agencije Superstar, Aleksandar Đorđević, zdravo, dobrodošao. Hvala na pozivu. Dan. Poštovanje i vama. Poštovanje. Ovo je jedan divan događaj uvek u septembru. Sada već koliko godina? Šest godina. Ali bih voljela se vratimo na početak. Kako si ga osmislio? Kako si došao na ideju da tako nešto priradiš u Beogradu? Nikad ništa slično nismo imali. Mi smo godinama, moja partnerka i ja, Goga Grbaši, smo išli po svetskim festivalima, pravili emisije o, ne znam, Kanu, Veneci i tako dalje. I tu se susretali i reklamoždere, naravno, i ovaj Superstar i Port je bila na naša emisija koja je bila posvećena tako tim specijalnim događajima u svetu, mode, filma i tako dalje. I tu se skupio jedan niz poznanstava i nekih kontakata koji u jednom trenutku 2011. godine bio sam u Engleskoj na Goodwood Festival of Speed. To je jedan trodnevni spektakl automobilske kulture, bukvalno tako, ali klasičnih automobila, koji podrazumeva i trke i tako dalje. I shvatio sam da je to neverovatan jedan događaj za taj mali gradić Goodwood, mislim, koji je jedno selo u suštini, ali gde imaš stotine hiljada ljudi koji dolaze, koji plaćaju karte i koji uživaju u dvodnevnom ili trodnevnom druženju sa automobilima. Jer ti automobili zapravo prestaju da budu samo automobili, oni u toj kategoriji klasičnih automobila, oldtimera, postaju umetnička dela. I povezali smo tako nekoliko tih ravni, ali zapravo glavni driver, glavni pokretač cele priče je zapravo bila želja da pokušamo da uradimo nešto što će naš grad Beograd i zemlju tim strancima, jer uvek smo krenuli od toga da imamo internacionalne partnere, internacionalne goste koji verovatno ne bi dolazili u Beograd sami po sebi, jel da? Da im predstavimo Beograd i da njima našu zemlju na neki način približimo. Ja zaista godinama govorim samom sebi, pre svega, da mislim da svako od nas treba da bude najbolji ambasador svoje zemlje. Jer je to jedina stvar koju ti ne možeš da promeniš. Mogu da odem da nemam pojma, mogu možda da ugradim i kosu, na primer. Neću, ali mogu. Da operaciju, ne znam, lica, šta god možeš da uradiš, ali poreklo svoje ne možeš da promeniš. I to mi je lično jedan osnovni pokretač za entuzijazam, a verujte, dosta je potrebno entuzijazam da se sklopile kockice, da se napravi ovakav jedan trodnevni spektakl. Hajde sad dok pričamo da vidimo slike iz jedne od prethodnih godina, mislim da je u pitanju 2014. na Belom dvoru, kako to izgleda zapravo ispred. Da. Pa mi uvek povežemo, znači, mislim, zapravo, sada već imamo trodnevno druženje, to se zove 24 sata, počinje uveče jednog dana i završava se uveče onog sledećeg ili ujutro trećeg dana. Upravo je taj Beli dvor kao neka naša istorija u najlepšem smislu te reči, nešto što nam je čast i zadovoljstvo da je i kraljevska porodica Karađorđević naš partner i patron na neki način, što dodatno podiže sam događaj u svetu. Tako da to početno veče 24 sata elegancije počinje uvek na Belom dvoru sa jednom specifičnom izložbom koja se zove Masters of Excellence, znači majstori izuzetnosti. I upravo se tu radi o majstorima koji su najfinijeg rada. Najfinijeg ručnog rada. Znači, to su ljudi koji stvarno udahnjuju svoj... To nisu korporacije, to nisu kompanije koje proizvode stotine hiljada primeraka nečega. To je, znači, krojač koji sedi u svom krojačkoj radionici sa možda svojih 6-7 kolega ili manje i rukom pravi jedno odelo. Treba, na primjer, 54 sata neprekidnog rada, da napraviš jedno odelo po meri. Nekada smo svi nosili odela po meri, naši roditelji su po meri kao klinci, to si, jel da, ideš kod krojača da ti napravi odelo. Nekada, danas tu su naravno druge kompanije koje su preuzele primat u smislu, jel da, gotovih stvari, ali ovo su, znači, zaista vrhunski svetski majstori, koji u ovom trenutku danas su na svetskom nivou
najprestižniji koje možete da zamislite, ali koji znači svako na svoj način je jedinstven u tom polju delatnosti. Drugi dan je posvećen, evo upravo gledate, zove se Memorial Grand Prix Beograd 1939. godine. Zapravo to je beogradski classic car show, čiji je glavni deo parada oko Kalemegdana kojom se mi zapravo sećamo na tu jedinstvenu Grand Prix trku Formule 39. godine, kada je Beograd bio domaćin jednoj Formule 1, zaista Formule 1. I to, mislim, mnogi sugrađani možda ne znaju, a u svetu isto ta trka nije mnogo propagirana bila, jer je počela zapravo kada je već počeo drugi svetski rat, jer je već 1. septembra jel, da bila napadnuta Poljska. Međutim, to se dogodilo u Beogradu, tu su bili znači vrhunski šampioni tog vremena, pobednik je bio Tazio Nuvolari koji je, kako bih rekao, sinonim jel da, za pilota formule, koji je u tom trenutku bio kao što je sada, ne znam kako se zove, neki Rosberg ili ne znam već koji su šampioni. I on je jednostavno bio, znači, u našem gradu i naš grad je bio domaćin jednog svetskog skupa. I mi upravo se trudimo, zato što znači, nema mnogo takvih gradova, postoji samo Monte Carlo koji ima trku gradsku, jel da? Jer se ova trka vozi po stazi oko Kalemegdana, znači po ulicama oko Kalemegdana, neka 2,7 km ima je ta staza. I na taj način jel da nekako evociramo taj događaj iz 39. godine. Ove godine i grad Beograd vrlo podržao našu manifestaciju koja se naravno realizuje sa Srpskim savezom za istorijska vozila i muzejom grada, odnosno muzejom automobila grada Beograda, uz učestvovanje mnogih domaćih kolekcionara. A ono što ja kao organizator se trudim da uradim, to je da dovedem zaista neke svetske i svetski cenjene kolekcionare koji imaju automobile koji su na nivou stvarno umetnosti. I kao prilog tome, upravo ove godine, naš događaj 24 sata elegancije je uvršten na listu vrlo malog broja događaja koji zaslužuju da budu podržani od strane UNESCO-a. Tako da je FIVA, koja je svetska organizacija, hvala, prihvatam tu čestitku, FIVA koja je svetska organizacija za klasična vozila, proslavlja 50 godina ove godine i u partnerstvu sa UNESCO-om po prvi put ove godine klasični automobili se zvanično tretiraju kao, kako se kaže, nasledstvo sveta, kulturno nasledstvo sveta, kulturna baština sveta. Zamislite, to je činjenica. Stvarno, prelepo. Hoće li to i ove godine izgledati ovako? I ove godine će izgledati upravo ovako. Grand Casino Beograd je naš partner već 6 godina na ovom prekrasnom potezu Dunavske promenade. Se održava Beogradski konkur d'elegans, znači te izložbe, uslovno rečeno, i takmičenja, zapravo se ti automobili i takmičenja, njih ocenjuje žiri, koji je vrlo stručan. Primjer, ove godine predsjednik našeg žirija je Giuliano Bensi, koji je predsjednik Toskanske federacije klasičnih automobila i organizator u Firenci jednog super prestižnog događaja, koji je upravo u junu, odnosno početkom jula zapravo bio ispred galerije Uffizi i Palazzo Pittia. I on je predsjednik našeg žirija. On će, znači, zajedno sa drugim članovima odlučivati koji je automobil najbolje očuvan, koji je najbolje prezerviran u originalnom stanju i svi oni učestvuju u takmičenju za prestižno priznanje koje se zove Best of Show, a to je znači taj vrhunski, kako se zove, vrhunska ta nagrada za pobednika tog konkursa elegance, tog takmičenja. Tako da, oprosti, jesi htjela... Izvini, priči samo. Pa, hoću da kažem, ove godine nam dolazi trenutno najcenjeniji svetski kolekcionar klasičnih automobila, Corrado Lopresto. Njegova kolekcija Lopresto broji negde oko 60-ak automobila koji su svi jedinstveni primerci i u Beogradu ćemo imati prototipove iz 60-ih godina. Lanče i Alfa Romeo, mislim, igrom slučaja su to italijanski automobili, jer Corrado Lopresto samo skuplja italijanske automobile i on je pobednik na najprestižnijim svetskim takmičenjima, kao što je Pebble Beach ili Villa d'Este. To su dva, kako bih rekao, to su Oscari tog sveta klasičnih automobila. Tako da, on dovozi dva automobila. Imamo, znači, kolekcionari iz Slovenije. Imamo ambasadora D'Angeria, on je italijanski ambasador u Belizu i veliki kolekcionar automobila koji će doneti jedan Rolls-Royce iz 50-ih godina ovoga veka. Tako da, stvarno, ispred Grand Casina u tu subotu
10. septembra, znači od 1 sat nakon ove parade oko Kalemegdana, se prelazi preko mosta i onda počinje, znači, ovaj Concours d'Elegance na toj Dunavskoj promenadi. Sve je, naravno, otvoreno za građanstvo, mi ne naplaćujemo nikakve karte, jer smo shvatili da je to jedini način da nekako popularizujemo automobilsku kulturu i da budemo našim građanima bliski i da budemo deo, jel da, našeg grada. Prelepo, zaista. Evo, sad mi se nameće pitanje, kako uopšte ti automobili, oni su kao od stakla, to su relikvije čuvane i negovane godinama. Kako oni njih transportuju tako, eto, iz cele Evrope? Postoje, znači, specijalni kamioni koji su bukvalno kao neke, kako bi to rekao, kakun, kao one... Čaure. Čaure, bravo, kao, izvini, kao čaure, neke koji su tapacirane iznutra. Bio nam je pre dve godine jedan kolekcionar iz Holandije koji je došao, to je izgledao kao neki mali cepelin, takvog oblika kao cepelin, koji je bila jedna tapacirana čaura u kojoj on prevozio svog Ferrari. Jer bukvalno kao kada imate neko divno umetničko delo, je li tako? Nećete ga verovatno staviti u kamion. A sigurno ga nećete ni voziti. A verovatno ga nećete voziti. A ovo možeš još i da voziš, zamislite, ovo umetničko delo. Ali po autoputevima ipak ne bi bilo preporučljivo. Pa slušaj, imaš različite vrste kolekcionara. Imaš kolekcionare koji vole samo da izlažu na Concours d'Elegance svoje automobile. Onda imaš kolekcionare koji vole da učestvuju u tim turovima, po celom svetu se to organizuje, naravno, i da voze svoje automobile. Imaš kolekcionare koji vole da se trkaju sa klasičnim automobilima. Prilično riskantno da se trkaš sa automobilom koji vredi ne znam koliko, stotina hiljada jedinica nečega, jel? Ali imaš različite ljude, tako da to je sve neka pasija. I ono što je bitno, ceo ovaj događaj je zapravo plod jednog entuzijazma i neke ljubavi prema, eto, nekim lepim stvarima. Ne možemo svi da imamo ni ne znam kakva kola, ni ne znam kakve, ako pričamo o nekim predmetima, jel da? Ja ne mogu sebi da priuštim svakako nijedan klasični automobil tog tipa, ali možemo da uživamo u njima, kao što uživamo i u umetničkim delima u nekom muzeju, jel tako? Da, divna ideja i divan događaj za Beograd. Stvarno, Beograd je nekako svečaniji uvek kad se to dešava i pretpostavljam da snimci odavde zaista stignu do sveta, kao što smo rekli na početku. Mi stvarno imamo i internacionalne medija partnere koji su neke od najprestižnijih svetskih publikacija, web sajtova, magazin Arbiter, na primjer, koji je jedan od najcenjenijih magazina. I svak, a opet, što je jako bitno, ti ljudi koji dođu u Beograd sa tim svojim automobilima, ne samo oni, i učesnici našeg Salon of Excellence, to su stvarno ljudi koji su iz određenih struktura, kulturnih i biznis, ako hoćete, pa i tu dimenziju imamo, jer znači na neki način možemo da predstavimo nešto što je možda u našem gradu interesantno. Nekome će to zapasti za oko, neko će videti potencijal neke od mogućih investicija kod nas. Eto, i to je jedna dimenzija na kojoj mi pokušavamo da radimo. Jako dobro. A i ti si nekako uvek jednom nogom u inostranstvu i školovao si se u Americi, jel tako, ako se ne varam. Posle toga si radio na televiziji i to je bilo jedno lepo vreme. Ti si se jako izdvajao. Bio si, uvek su svi govorili, da si prototip italijanskog voditelja, to je nekako u našem poslu najveći kompliment, mislim, zato što si radio onako nekonvencionalno i dosta drugačije od televizije koja je nekada bila kruta. Ali htela sam da se vratim na inostranstvo. Stalno putuješ i na društvenim mrežama ljudi koji te prate mogu da prate, ti ne kriješ gde se sve krećeš. Neverovatna su mesta do kojih ti stižeš i ti ljudi. Kako si stigao uopšte do njih? Rekao si na početku ti i Goga, tvoja partnerka, ste ih usput nekako upoznavali. To su sve spletovi stvarno okolnosti. I sve pitanje povezati kockice i mnoge stvari, kao što znate, u životu idu kroz neka lična poznanstva, je li tako? I mnoge stvari se možda mogu lakše realizovati kada poznaješ prave ljude, u smislu da kvalitetno zajedno nešto pokušate da uradite. Kažem, to počelo je tako, znači nekih 90-ih godina, sa prvim odlaskom zapravo na Kanski filmski festival, gde sam igrom slučaja dobio pozivnicu za premijeru Pulp Fiction filma. I bio sam ono... To je bilo 94. To je bilo 94. Bravo. Bila sam tamo. Jesi bila tamo, da? Da, stvarno. To je bila svetska premijera i ponos za nas klince. Da. A vidiš, nismo se sreli. Ja nisam, znači to je uopšte, bio sam frapiran to mogućnošću uopšte da sa svojih 20 i ne znam, jednu, dve godine sedim dva reda iza John Travolte i Bruce Willisa. I onda je to krenulo kroz te kratke intervjue, tako nekako poznanstva, kroz njih, pa onda kroz njih upoznaš, ne znam, neke njihove ljudi iz nekog njihovog tima i tako dalje. I onda sve to je
mic po mic tako išlo u tom nekom smeru, da se povezuju neke pasije, neke ljubavi, nešto što voliš da radiš, opet sa nekim kontaktima, tako da mi trenutno, ja pokušavam da u nekim svojim internacionalnim aktivnostima imam isto ovaj tip konferencije koju organizujemo ovde, koja se zove Salon of Excellence, koja inače će se održati u Waterfrontu u subotu od 15 časova, koji imaju za cilj da promovišu i da ne dozvole da se obesvrede i obescene ti stari majstori rukomrađenih stvari. Tako da, eto, to su neke stvari, a opet da bi se to napravio takav događaj, on treba da se dogodi u nekom jako lepom prostoru, jel da? Pa onda opet taj neki jako lep prostor, da li je to neki palac u Firenci ili u Milanu ili ne znam već, gde inače realizujemo naše događaje, mi jednostavno, to izgleda jako lepo, izgleda jako atraktivno i to jesu jako atraktivne lepa mesta, ali nije to samo zbog toga, to je sve jedan paket, jedan imidž koji treba da se iskreni. Da, jako lepo izgleda to i kod nas i volela bih da se vratim za trenutak na ovo što si rekao, kontakti koje si zadržao kroz godine. Ne politički kontakti, da, svakako ne, ali kontakti su u ovom vremenu najvažniji i za posao, i za svet umetnosti i uopšte da bi čovjek opstao i bilo šta radio. A mi nemamo tu kulturu negovanja kontakata ovde. I nemamo kulturu negovanja tih nekih poznanstava, održavanje nekog kontakta. Ima jedna izreka na francuskom, kaže petit cadeau, entretien grand amitié. Mali poklon održava dugo prijateljstvo. To ne mora bude poklon da ti nekome ne znam šta poklanjaš, ali čak neka znak pažnje, neka poruka. Hvala, bilo mi je jako lepo što sam bio kod tebe gost u emisiji. To je jedna investicija u naše poznanstvo i druženje. A ujedno i respekt prema tome sa kim komuniciraš. Tako da mislim da je to značajan segment današnjeg poslovanja uopšte. Na stranu što treba da imaš kvalitetan proizvod, a treba da umeš i da ga kvalitetno plaćaš i da znaš kome ga plaćaš, a onda i da održavaš taj odnos sa time koji je tvoj kupac ili klijent ili poznanik. Nije bitno, ali treba održavati. Znači, kultura komunikacije je jako bitna također i bitan segment cijelo ove priče. Jeste. I ono na što se mi vadimo je uvek nema se vremena. Izgubile su se te sitne stvari. Izgubilo se da ti neko pošalje hvala. Sve se podrazumeva. Da ti vrati da je dobio mail, na primer. Ja mislim da danas neko ko ti ne uzvrati, ne odgovori na e-mail, to je bukvalno jedan nivo prostaštva, da se razumemo. Znači, ne postoji razlog da ti ne nađeš jedan trenutak, kažeš da, hvala, video sam, čao, prijatno. Ako nešto ti neko nešto predlaže, nisi zainteresovan. Ja vrlo držim do toga. Znači, nikada nisam dobio, nikada nisam bio neodgovoren, jel da? A komunicirao sam sa raznoraznim ljudima koji su neuporedivo značajniji od mene i od događaja koji radim, koji bi mogli vrlo radno da kažu nemam vremena uopšte. Ne. Uvek je to bila jedna komunikacija, a često je bila vrlo pozitivna i konstruktivna komunikacija. Pa tako neki od naših partnera na ovom događaju su svetske kompanije koje sam upoznao upravo u komunikaciji sa glavnim ljudima u tim korporacijama. Od uspešnih ljudi treba učiti, samo treba obratiti pažnju na ono što je bitno, a mi često ne obraćamo pažnju. Vratimo se na samom kraju onome što nas čeka ovog vikenda, znači događaj počinje uveče. Događaj počinje na Belom dvoru, jel da? Tako je. Uzmano rečeno, za odabrani broj zvanica. Pa ne možemo naravno da budemo otvoreni, jel da, za građanstvo to veče. Sa tom izložbom Masters of Excellence, gde ćemo predstaviti zaista ove godine majstore iz Milana. Tu su neke od najcenjenijih kuća koji stotinama godina postoji. I upravo ono što hoću da i kažem, te kuće ne bi bile tu da 100 godina ne rade nešto jako dobro. Znači, naš događaj ima za cilj da i inspiriše naše ljude. Morate da budete stvarno kvalitetni i majstori. Ne majstor u onom kontekstu, a ti si majstor. Ne, pravi majstor. Jer samo tako možeš da napraviš brend, možeš da napraviš šta god hoćeš što će trajati.
E, mislim da je to jako velika, bitna dimenzija cijele priče. Znači, petak uveče Masters of Excellence otvaranje, jel da, na Belom dvoru 24 sata elegancije. Sutradan se selimo na Kalemegdan. Od 10 do 12 sati su izloženi automobili na ulazu u Kalemegdan iz Uzun Mirkove ulice. Naravno, građani su svi dobrodošli da dođu, da se prošetate, da uživamo eto, u automobilskoj kulturi. U 12 kreće parada oko Kalemegdana. I tu vozimo, znači, 2,7 km, jel da, po kaldrmi Kalemegdana i selimo se u jedan sat ispred Grand Casina gde počinje Concours d'Elegance. Takođe, to je otvoren, naravno, deo za javnost i u 6 popodne dodeljujemo priznanje Best of Show. Tako da dođite eto, da zajedno izaberemo najbolji automobil. Paralelno sa tim, od 3 popodne je konferencija i izložba izuzetnosti ručne izrade, Salon of Excellence, koja je u saradnji sa Belgrade Waterfrontom i nakon toga imamo završnu ceremoniju proglašenja pobednika. 24 sata će trajati malo duže i jako. Malo će biti šire. Hvala ti, Aleksandre, puno što si nam ispričao ovo divnu priču koja stoji iza ovog lepog događaja 24 sata elegancije. Ovog vikenda u Beogradu svi smo dobrodošli. Čuli ste, možemo da vidimo stvarno nešto što se retko viđa. Hvala ti još jednom i vraćamo se posle reklama. Ranac za školu sa malcima u obući metro. Drugari sa kojima zabava nikada ne prestaje. Jadranski forum mladih. Sarajevo, 23. septembar. Mark i Jack imaju nešto zajedničko. Ovog septembra saznajte ko je gospodin pravi. Beba Bridget Jones. Predpremijerno od 8. septembra u odabranim bioskopima. Distribucija Paramount Film. Ponekad je teško biti jedan za sve. Osim ako si SBB, koji ima vrhunske servise za celu porodicu. Onda nije teško biti jedan za sve. Sada trio paketi, 6 meseci, po 990 dinara. SBB. Ana Life, moja bolnica. Kažu da je priroda savršena, ali može i bolje. Plastične, estetske i rekonstruktivne hirurgije. Opšta bolnica Ana Life u mirnom kraju Zemuna. Najteže je napraviti prvi korak, pobediti izazov, osetiti radost. Svaki naredni je kao igra. Igra koraka koja nas čini spretnijim, okretnijim, sigurnim u sebe i u pobedu. Uspešnim, srećnim, da zajedno stignemo do cilja za svaki vaš uspešan korak. Obuća Metro. Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd. Uštedite kupujući za školu sa popustima i do 50% na rančeve i obuću za đake. Obuća Metro.
Vraćamo se u studio, gledate Tri tačke i pričamo nešto drugo. Paralel festival počinje uskoro u Domu omladine Beograda i najavljuje veliko zadovoljstvo ljubiteljima filma i muzike. U emisiji danas pričamo o tome sa Valentinom Macurom. Valentina, dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Da, Paralel festival, eto, 5 godina već postoji i razne stvari su se tu dešavale. To nije samo filmski festival, već mnogo toga još. Pa jeste, što se tiče samog festivala Paralelu, u pitanju je festival subkulture i mi smo kroz ovih 5 godina negovali pre svega koncerte, muzički izraz, apsolutno i filmove, pre svega muzičke dokumentarce, zatim performanse i izložbe. Zaista imamo ovako jedan bogat CV za ovih 4-5 godina. Međutim, ovo što ove godine radimo i sarađujemo je nešto potpuno drugačije. Dakle, izašli smo iz uskog polja subkulture, uslovno rečeno uskog, zato što su zapravo i subkulture vrlo raznovrsne. Međutim, festival muzičkog filma Paralelne vizije ili Paralel Vision radimo sa Domom omladine Beograda i distributorskom kućom Visionary Thinking i mislim da je on okrenut mnogo širem opsegu publike nego što je to sam festival subkulture. Dakle, mi sa ovim festivalom donosimo u Srbiju, u Beograd, 13 potpuno novih filmova. Dakle, svih 13 naslova su apsolutne premijere na našem tržištu, osim ako, dakle, ne računamo torrenta, jeli? Da, da, da. Dakle, ako to izuzmemo, reč je o 13 premijernih naslova, od toga 7 igranih i 6 dokumentarnih. I sve će se dešavati u Domu omladine Beograda. Da, vrlo su interesantni naslovi. Evo sad vidimo insert iz jednog filma i baš nekako taj insert mi je bio najinteresantniji zato što je neverovatno o čemu je snimljen film. Pa bih voljela eto prosto da skrenemo pažnju samo gledaocima na ovaj film. Da, reč je o filmu čiji je prevod na srpski Morat će prvo da nas ubiju. To je film BBC-eve autorke koja je otišla u Mali, koji inače sada, ne znam koliko vaši gledalci znaju, područje je zahvaćeno ratom, kao doduše, nažalost, i mnogo područja trenutno u svetu. Tamo se vodi neka vrsta građanskog rata, odnosno sukoba. Džihadisti su preuzeli tu državu koja je inače imala predivnu kulturu i pre svega muziku veoma bogatu. I jedna, dakle, od tih normi džihadističkih je da se ukida muzika u svakom obliku, na svim javnim mestima. Dakle, zabranjeno je čak i da telefon zvoni u nekom muzičkom ritmu. I, dakle, ova BBC-eva autorka Joana Schwartz je snimala kako se umetnici bore protiv toga, zato što se zapravo ispostavilo da dok se vodi jedan rat na ulicama oružjem, da zapravo muzičari sa Malija su spremni da rizikuju život, da se izbore, da nastave da prave muziku, da žive svoju umetnost i kažu prosto da je neki zaključak da zapravo ako ne može da se živi taj život koji za njih je muzika život, onda možda ne treba da se živi nikakav život. Odnosno, ne već toliko, kažem, ne očajnički, već više bih rekla afirmativno i borbeno se odnose prema svemu tome. Da, pretpostavljam da će taj film baš veliku pažnju izazvati publike. Zaista izuzetna jedna tema. Jeste. A od igranih filmova, film o Nini Simon. Da, to je takođe veoma nov film, dakle film koji je svoju premijeru u Londonu, recimo, imao pre 2 meseca. To je biografski film o Nini Simon. Prosto, evo, baš kaže jedna moja drugarica, slušala je ovih dana njenu muziku i prosto ne može da veruje koliko u stvari pesama pripada Nini Simon. Mislim, mi je onako tretiramo kao nešto opšte poznato upravo to. Ovo je film o njenom muziku, o njenom životu koji je naravno kontraverzan, mora biti takav. Ona je bila velika zvezda, velika umetnica sa usponima, padovima. Inače, film je izazvao velike kontraverze zato što se smatra da glumica koja tumači Ninu Simon, Zoe Saldanja, je navodno suviše bela da tumači ovaj lik. I, dakle, kritika ga je ocijenila na različite načine, ali svakako film koji je vrlo uzbudljiv i mislim da jeste prava prilika da se pogleda u Beogradu i kažem, eto, dakle, ovo je stvarno u rangu sa nekim svetskim premijerama, holivudsko ostvarenje. I ovo je inače film koji će i zatvoriti festival 16. septembra, a možda nije loše da predstavimo i film koji će otvoriti festival u subotu. To je dokumentarac Ovo je rokabili svet, o rokabili sceni u Hollywoodu, u Americi. Inače, gde se pojavljuje jedan dečko s naših prostora koji je pre 10 godina otišao iz Beograda, Đorđe Stjepović, i tamo napravio neverovatnu karijeru. Zapravo, on je sada jedan od najuspešnijih rokabili muzičara u Hollywoodu. Evo, imamo priliku da čujemo i ovom filmu gde on pozdravlja gledaoce filma na srpskom i pozdravlja Beograd. I mislim, i osim toga je ovo film koji stvarno nudi jednu fantastičnu sliku. Koliko je moguće da u nekom svetu koji ovako svakodnevno prepoznajemo potpuno paralelno funkcioniše jedna zajednica po nekim svojim principima?
Eto, što jeste subkultura zapravo. Da, sjajno je, sjajna ideja za festival i to će biti stvarno za ljubitelje i filma i muzike, onako baš jedan veliki doživljaj. Hoće li ti filmovi biti na repertuaru, bar neki od njih, barem ovi igrani kod nas, da li znate kasnije? Pa, iskreno ne znam. Zapravo, s obzirom na to da mi radimo festival, mi se naravno vodimo njihovom ekskluzivnošću i drago nam je da su u pitanju premijere, a sada koji će biti život tih filmova posle, teško je odgonetnuti ono što mi sada znamo. Ovo je zaista skoro pa jedinstvena prilika da ih pogledate na velikom platnu kod nas. Pa to sam htjela kažem, najverovatnije je zaista tako. Tako da ta prilika ne sme da se propusti. Paralel festival, znači sa svim mojim naslovima i dokumentarnih igranih filmova, počinje kad? Dakle, festival Paralelne vizije počinje u subotu u 19:00 premijerom filma Rockabilly svet i zatim onda do petka, 16. septembra, smenjivaće se po dve projekcije svako veče. Od 19:00 su dokumentarci, od 21:00 su igrani filmovi i samo da kažem, u nedelju prikazujemo dva filma po ceni jednog, to je isto ovako možda bi trebalo pomenuti. I također da kažem da smo se zaista potrudili da cene karata budu vrlo prijateljske, 250 dinara po projekciji, mislim da je u redu. Da. Sjajno. Parallel Vision Festival počinje znači, u Domu omladine Beograda. Čuli ste, verovatno vam je ovo jedinstvena prilika da vidite neka stvarno izuzetna ostvarenja iz oblasti muzičkog filma i igranog i dokumentarnog i nabavite karte na vreme. To je ono što je naš zadatak, uvek ga kažemo. Valentina, hvala puno što ste nas posetili danas. Vidimo se u Domu omladine na ovom festivalu, a ja vas pozdravljam do sutra. Doviđenja.